pozdravljam ti Katarinski 15. Čekali smo, eto, došli ste svi, manje više, sve puno. Razlog je što je ovaj divni gospodin sa nama, gospodin Teodor Lorenčić. No, ono što treba da znate i negde pristojno snalaži da vas upoznam, da vaš domaćin, formalno, voditelj ovog programa je Valentina Novković, inače profesorka ruskog jezika, prevodilac sa ruskog i pesnikinja, jedna vrsta pesnikinja, neko ko je zadužen, ko je saradnik biblioteke Milutin Bojić, koji je ovde u poslednjih dve godine uspela da zaživi ovo mesto i da se ovde na pravi način odvija jedna živa, dobra, kvalitetna poetska scena. Ja ću vam nakon, da kažem, ovog formalnog uvoda pročitati nešto što će vam biti možda interesantno, ali za početak bi zamolio Valentinu da nas i formalno uvede. Dobro veče svima. Prvo, Karlo, da se zahvalim na ovako divnim afirmativnim rečima, jer ti si jedan od najboljih, ako ne i najbolji urednik bibliotečkog programa na našim prostorima ovde. Dobro veče još jednom, dobrodošli na Poetsko veče koje je posvećeno jednom izuzetnom čoveku, književniku iz Slovenije, filozofu, sociologu, dizajneru, PR menadžeru i mnogim drugim profesijama se čovek bavio. U pitanju je gospodin Teodor Lorenčić. Njegov i naš večerašnji gost, koji će pričati o njegovoj poetici, je gospodin Miljurko Vukadinović, književnik. Ja bih na samom početku zamolila Karla, ali možeš da nam pročitaš jedan deo iz obimne i veoma zanimljive biografije naše večerašnje. Ja se nadam da vam neće smetiti što ću vam ovih 42 lista pročitati. Šalu na stranu, ukratko ono što može, mislim, pokušali smo, odnosno Valentina je pokušala da sažme, da napravimo, da bude što zanimljivije, ja ću vam pročitati taj zanimljiviji deo, a tokom večera ćete čutiti one škakljive, neverovatne stvari vezano za Teodora Lorenčića. Teodor Lorenčić, poslednji pesnik Jugoslavije. Imali ste priliku nedavno da čitate intervju njegov, boga mi, on jeste poslednji pesnik Jugoslavije. Filozof, pesnik, književnik, da kažem, rodio se 21.11.54. u Mariboru, sada živi i piše u Beogradu od decembra meseca 2018. i ovde sa nama i bit će nadalje građanin ovog grada. Pesme počeo pisati još daleke 69. a već 71. sa svojih 17 godina uspeo je ono što retko komu uspeva, a to da bude osuđen zbog svojih pesama. Ali nemoj da mu zavidite unapred. Teodor Lorenčić je 75. štampao svoj pesnički prvenac O stenama i ljubičicama ili na slovenačkom... O stenah i ljubičicama. Još lepše zvuči. Poetičnije. A već 79. izašla je njegova druga pesma, Transformator. Posle te knjige nestoje sa slovenačke literarne scene. Iz političkih razloga nisu ga primili u društvo slovenačke pisatelja. To ćete tokom večera čuti i imati priliku da saznate zašto je to tako bilo. Tako da, nažalost, ga i danas nema na toj sceni. Zašto su uradili to, ćemo čuti večeras. Valentina je spremila sjaset pitanja koje će, u stvari, razotkriti tu tajnu, tu misteriju. Pesnik koga nema, a čitaju svi u Sloveniji. Zamislite, to je paradoks. Njega nema, ali da svi čitaju, svi ga vole. I na geografskom prostoru čitali Jugoslavije takođe, ne samo u Sloveniji, nego Srbije, Hrvatske i ostale države. Zbog te situacije, mladi talentovni pesnik preselio se na marginu društva i stvarao je pesme za New Wave band Preporod. Njegova i širom Jugoslavije najpoznatija pesma je Mrtva sezona, koja je bila pre snimanja cenzurisana, i o tome ćemo saznati tokom večeri. Na koncertu se nam se pevala druga verzija, malo drugačija nego na vinilu, i to ćemo saznati u času. Od Preporoda 82. godine prešao je u avangardu konceptualnu grupu Abel Dugin Variet, da bi se 83. postao članom danas svetski poznate i priznate grupe Laibach. Da, i Nove Slovenačke. Da. A ono što je bitno, a jeste bitno, je Lorenčić celi svoj život pesmu pisao ne obazirajući na svoj već postojeći društveni status, što znači da ga nije bilo briga da li u društvu književnika ili nije, on je terao svoju priču. To se zove hrabrost, a negde inat. Hvala. U početcima demokratskog pokreta u Sloveniji kraće se vreme angažuje u policiji. Do 2017. godine možemo ga naći kao direktor različitih preduzeća, kao savjetnika za marketing, strateški
te kriznu komunikaciju. Čak i kao režisera filma to nisam znao. Da. To nisam znao. A bio je gostujući predavač na Univerzitetu u Mariboru. Pisac novinske kolumne, naučni članak. Bio je dizajner, proizvođač unikatnog nameštaja. Vrlo interesantno. Da. Ocenit ćete ovaj nameštaj u biblioteci. Ili polisvedenic. Čak je dizajnirao i izradio kraljevsku stolicu za papu Ivana Pavla II. Možda mi se. Možda zbog toga, pa zbog toga aplaudira. Priznaće zašto baš stolicu. Da. Pa trebale. Može se kazati da je na ovom svom putu umetnika i intelektualca prošao sve moguće faze od alternativne avangarde do visoke umetnosti i uvek je bio predat dušom, telom, srcem, nadam se bio je strastven. Kao i sada. Kaže, kako je samog sebe nazvao u baladi posvećenu narodima Jugoslavije, tragedija na Balkanu, zbirka pesama neke druge pesme. Na literarnu scenu vratio se 2017. godine. To je tačno, dobro. Izdavanjem svoje, objavljenjem svoje druge knjige, to su knjige koje imate priliku da vidite. Ne znam koliko ćete moći da čitate oni ko razume slovenački i čita slobodno, možete da se priključite. To su sabrane pesme od 69. do 2014. godine. Obe knjige doživljaju su veliki komercijalni uspjeh, tako da su rasprodati uprkos potpunoj medijskoj blokadi. Naime, u slovenačkom medijima u te dve knjige zabranjeno pisati, se zamislite, zabranjeno pisati o njemu, o njegove poeziji, a rasprodati tiraži. Moram da naučimo nešto od njega večeras, definitivno. Ja sam video da je čak umio u jednom filmu. Jeste, tri filma sam umio. I u nekom pokazaću predstavlja. Možete odmah sad uzmete ovaj, da imate pomenačku. Pa, da, da, da. I sad što možemo da kažemo? Tako do sada, za samo 11 meseci na srpskom jeziku napisao dve zbirke pesama. Da. Neke druge pesme i lutanja. Te roman, to je Facebook Love Story, pretpostavljam da je to FB Love Story. Tačno. Te knjige ćete biti štampljene u ovoj godini, imat ćete priliku da ih čitate, da vam autor potpiše i da ostanete na Facebooku, što je nekako i prirodno. Teodor Lorečić, kao Slovenac koji je izgubio materni jezik, proglasio se Beogradskim manifestom, posljednim pesnikom Jugoslavije. Dame i gospodo, ja bih zamolio za još jedan aplauz za Teodora. Domaćicu ili domaćina ove večeri, kako god, nećete mi zameriti, sad imamo tu rodnu ravnopravnost, Valentina me opet zamolio da ovo veče počne na onaj način na koji je zamislila. Šta da vas pitam, Teodoro, posle ovako bogate, zanimljive koncertne biografije, da se ne ponavim. Prvo da vam poželim dobrodošlicu u Beograd. Hvala. Da vas pitam kako se osjećate u našem gradu. Krasno, fantastično. Izuzetno lepo. Vi ste jedan od retkih koji je odlučio da iz Slovenije dođe da živi u Beogradu. Da. Koji su razlozi za to? Pa dosta jednostavni, mislim, život to donosi. Ja sam 13. marta 18. godine izgubio svoj materni jezik. Verovatno. Znači još dva dana pa godišnjica. Pa tačno, to je. I mislim, to verovatno zbog se moje životne priče, pošto se mi je svašta u toj moje domovini događali sad u posljedno vreme, pošto sam čovjek koji se kao generalni sekretar univerziteta u Mariboru borio protiv korupcije i krađe tog javnog novca, pa onda znate kako to političari i svi ostali, to se ne radi, to ne smiješ da radiš. I ja sam to radio jer uvijek sam tako radio i gotovo. Javne pare su javne pare i to treba poštiti. I takav mi je bio ugovor, čuvan. I to se desilo u stvari baš 13. marta. Ja sam napisao tog dana, kao i uvijek ono pišem, ja pesmo napišem odmah. I na dah. Sve sam svoje pesme napisao na dah. I to je pesma koja se zove Na ulicama Maribora. I kad sam je pročitao, jer kad pišem, ja i ne znam tačno šta pišem, prvi stih dođe, ona je svestan, onda ja pišem jednostavno, mislim, sleva se. Jer tako da nisam ni svestan šta pišem i kad pročitam, onda vidim šta sam napisao. I vidim da je to na srpskom jeziku. Nisam znao da pišem na srpskom jeziku.
jer očito i mislim na tom jeziku. I tako se to desilo da sam izgubio taj jezik, materin, što za književnika nije baš neka super priča u stvari. I onda je to išlo tako da sam pisao još samo 13. marta, ja pišem na srpskom jeziku i u to vreme, za 11 mjeseci, napisao sam dve zbirke pesama, jedan roman kratki. I kad sam počeo, jedan roman koji je isto počet i završen završetkom, ali između fali još to, počeo sam ga pisati u julu mjesecu, u augustu, i počnem ja sedem za mašinu, stvari za laptop, i ne ide. Ja sam mislio da ću pisati poeziju na srpsku, a prozu da pišem na slovenskom jeziku. I nije išlo nikako. Mislim, ja pišem kad pišem, ja pišem između 12.000, to je moja donja norma koja mi je kao pravilo u radu pisanja romana. Ja pišem i 23.000 znakova sa presledicima na dan. A tu ja nisam više od jedne 10-15 rečenica napisao, nikako. Pesam se, otišao sam na večer u grad i napio sam se kućuski. Napio sam se, bilo mi je teško, mislim, verujte da mi je bilo teško. Kućuski je dobro za pisanje, da? Da, i za tučenje, i za bijanje. To je kao da si ovaj, znači, vlasnik rudnika zlata pa ne moš ući. I nikako da uđeš, i onda sam se napio normalno i probudio se ujutro. Ja počnem raditi odmah ujutro i sedem ja za laptop, gledam to, rekao, to nije ništa. Ja počnem pisati na srpski i onda je to krenuo. Onda sam napisao za 3 sata tih mojih minimalnih 12.000 rečenica i na kraju je došlo do toga da sam, kako sam bio medijski isključen iz komunikacije, pošto se u mojim knjigama ne smije pisat, ništa. Trebala mi je publika, ja nisam imao više kontakt sa publikom, ali čitam mene knjige, moje knjige su rasprodate. Ova u 1000 primjerka, ova 500, što je za Sloveniju izuzetno, jer je roman izuzetno mnogo, i to za pola godine. I onda sam otišao na Facebook, jer je to bio jedan način da mogu komunicirati sa publikom. A što je nešto najlepše, nikad u istoriji pesnici nismo imali tu mogućnost da smo svaki dan u kontaktu sa svojim čitaocima. To je nešto fantastično. To je veliki kvalitet. Iduće godine ovo vreme bit ćeš u Novom Sadu. Super. Sinoć je počeo Facebook festival. Dobro, hvala. Od Bruka. Hvala. I sad, onda je došao poziv od... Moram pomenuti od Vladanke Cetković, koja vodi taj izuzetno dobar projekat u Beogradu koji se zove Bašta Stipom Obojena. Oni su mene pozvali da dođem kao gost i ja sam došao 8.9. Tako. Da. Imao sam to literarno veče u Bašti i tamo sam im pročitao taj Beogradski manifest koji je u knjigi, sad u neke druge pesme bit će i štampan na početku. Ja sam tamo pročitao taj moj beogradski manifest kojim sam se proglasio posljednim pesnikom Jugoslavije. I to je ta priča. I onda sam odlučio da se preselim u Beograd, pošto mi je materni drugi jezik. Imam sad 3 materna jezika. Jel mogu nešto da te pitam? Kad smo već oko toga. Heidegger je rekao, filozof, da je jezik kuća bića. Da li biće može da ima više kuće? Pa ima, ja sam imao to... Jer sad si počeo priču ovaj... Da, imam to priču, pošto moj deda, a ja sam živao sa starim roditeljima, on je bio rođeni Austrijanac, Gračanin, pa smo mi kući pričali 2 jezika, slovenački i nemački. On je meni čitao i Goethea i to dok sam bio sasvim malo dete, sve s nemačkih knjiga i to u otici čast i to. I tako da imam već u osnovi 2 jezika maternja i sad mi je došao taj treći u kojem stvari piše, na to je srpski jezik. I tako se i osjećam. Ja se u stvari, otvoreno kažem, osjećam kao srpskim pisacom. I to je to. I odlučio sam onda da, pošto sam bio tako lepo primljen, mislim, hvala Vladanka još jednom, mnogo lepo sam bio primljen i odlučio sam 8.9. A napisao sam te večeri to pesmo o randevu koje ću vam čitat. I odlučio sam da se preselim u Beograd. I to sam i uradio. Ja sam krajem oktobra došao tu i pomoću mojih prijatelja i najmio stan. Onda pokup,
kupio svoje stvari, uzeo svojih, ne znam, ostao sam pola biblioteke u Maribore, ali sam uzeo 35 kartona, moj knjiga, moj nameštaj koji sam ja dizajnirao, odradio, moja kola, stolica je gdje je, i evo tu sam ja, ja sam se preselio, ja sam imigrirao, ja sam kulturni imigrant. I dobro, jezik je biće, jezik je ono što nas ljudi čini. I životinje imaju svoj jezik, samo ga mi ne razumijemo. A mi kao vrsta životinska, Homo sapiens, imamo svoj jezik i to je kuća našeg bića, apsolutno. Sve profesori koji pomenuo, Karlo, i dizajneri, i sociolog, i filozof, i peer menadžer, i glumac, i pozorišni glumac. Da. Kako je bilo pomiriti sve te profesije u jednoj osobi i da li je to možda bio pokušaj bega od predvidljivosti, od monotonije života? Pa dobro, mene monotonija onako ne interesuje u životu jer to se zaubiti. I ja sam uvek bio na propiku i moja majka je slična persona. Stvarno, ima i pesmu Majci, da? Da, pa pročitat ću je. Pročitat ću je. Dobra, ono što sam i rekao u intervju, a tu ću još nešto dodat. U stvari, ja sam u stvari renesansnom biće i mene sve interesuje, ali pošto sam ja bio zbog tog procesa koji sam imao osuđen sa nepunih 17 godina, ja nisam mogao dobiti ni zaposlenje i to. Mislim, se bio izbačen iz društva cijeli svoj život. Ja sam skroz stranac. I onda sam ja bio prinuđen da tražim nove mogućnosti da preživim. I to me je vuklo u sve moguće stvari i kad se mi neka prilika ponudila da ja mogu to, ja sam tu ušao. Onda su me oni, kad sam došao od neke razine gdje bi moglo to da pukne i u biznisu je bilo gdje, onda su oni mene normalno zblokirali i nema problema, ja sam našao drugi posao i drugo interesovanje. Ti blokiraju na jednu profesiju, drugu, treću, četvrtu, pa to isto kao kod žena, jedna neće iš druge. Šta ćeš drugo? Nema tu čekanja, mislim, ja čekam samo jednu noć. Nećemo žene na slovo P, nego ćemo objasniti to šta se dogodilo 71. Tako? Da, 71. Neko je pisao pismo 72, a ti si stradao 71. Ono vrlo interesantno. Pa pre Tita. Pre Tita Tito, da? Da, da. Ne, radi se... Svi budni, naravno. Da, radi se o to. A šta si im rekao to strašno? Pa reći ću. Bilo je, radilo se, vi znate, to je bilo ono vreme kad su se te nacionalne identiteti pokušavali nekako, koji su bili komunizmu, su zbijani u svim republikama Jugoslavije. Počeli su se da bude, recimo Slovenija je bila čuvena autocestna, autoputna afera, kad je bio skinut Kaučić u Sloveniji, Tito je navalio tu na Nikezića. Znači, on je te liberalne strukture u partiji, i u nacionalnim partijama i po univerzitetima, on je to skino. On je imao to vreme, to imaju ti dokumenti, baš je to na tom sastanku Centralnog komiteta, odnosno Sabora, oprostite na toj hrvatskoj resi, Srpske partije, on rekao, ja sam vama već prije više godina kazao, dao sam vam spisak koji imam sad ovdje, da imate u svojim krugovima univerzitetskim profesore koji sputavaju omladino sa našeg puta i tako dalje, to treba da makne. I to je on radio. Znači, lako, lepo rekao. Pa da, on je otvoreno, nema šta, i to je bila ta, i ja sam se našao, normalno tu kao on je pisac, ja sam sa jednim, sad je baš umro Miroslav Slana, nek mu je zemlja draga i mila. I on je bio stariji pesnik, mi smo napravili jedno literarno veče koje se zvalo Probuđivanje nacionalne svesti, što je to vreme bilo baš trend. I na vatrogasnom kolima. I to na jednom manjem stadionu za rukomet. I onda ljudi, bilo je hiljadu ljudi, oni su došli i nisu znali kako ćemo mi u tu rupu da stavimo taj vatrogaska kola. Mi smo ih nacrtali normalno na karton i to je bilo to, ali bilo je, znate, onda je bio ono u jednoj crvenoj, je crvenom saku. Sak, znaš šta je sak? Džak, da. Isto tri slova. I sad ja to otvorim, oni izađe van, znate, ovako sa crvenim crpom i kladivom. Znate. I onda sam ja tamo čitao jedno poemo, bilo to ne 20 stranica, koje je bila napisana o Aleksandrincu. Aha, utegnuto sve. Pa trenirao sam Homera i sve to. I tu sam ja između ostalog rekao da nek partija ide, nek se partija vrati u svoj polni organ, nek se još jednom rodi.
I tu je bilo normalno baš, onda je tu počela tako da jednog dana u gimnaziji, ja sam bio tada u drugoj godini, prve, i jednog dana usred engleskog testa uđe sekretarica i kaže, Teodor mora da je gore, što sad? Profesor kaže, pa pišemo, ne, odmah. I tu je došao čovjek s urbe i onda je to počelo i onda je bilo. Oni su onda htjeli da ja stvarno kažem, da sam ja samo to pročitao, da je kolega Miroslav da sve svališ na njega. Pa ja, on je već imao uslovno dve godine političke, jer je rekao da je slovenački komunista kao keks bez šećera. I imao je zbog toga već dve godine, znači uslovno, i kad bi ja to rekao, on bi otišao za 12 godina da sjede, ja to nisam i normalno nisam, jer to je bilo moje, mi autori ne prodajemo svoja dela, tek tako. I tako je bilo to osuđenje i dobio sam taj ukor države ko me pratio. Da sam bio punogodišnja, ja bi imao 10 godina stroge robije. I to je to. To je sam. A to te prati jer sam imao sjed cijeli život i to se zna ko je Teodor i gotovo. I to još se uče danas jer ta komunističke strukture su u Sloveniji jake. Tu je Kučan i sva ta kamarila. Kod nas nema. Ne, oni vladaju si. I mediju. Ovdje kod nas nema. Pa ima, ali ja se o to ne pričam. Ja sam ovdje stranac, ta politika ja ne uđem. Ali nema mi pravo i neću nikom. Ali u Sloveniji je to i oni vladaju medijima i tako dalje preko gospodarskih struktura i tako dalje. Zbog toga je i ta moja zabrana upisana u knjigu. Da, i zbog toga nisi niste ni primili društvo slovenačkih. Pa normalno, onda nisam ni više pitao. Da, da. A page, mislim, opraštam se sa vama cigani i gotovo. Dobro, da napravimo pauzu i da čujemo nekoliko pesama po tom izboru. Može, bit će mi drago. Samo neću ja ovdje sjedeći, to nisam naučio. Čak i kući kad čitam, to stojeći radim i po kafana. Evo pa jedna iz ciklusa, to je ta zbirka neke druge pesme. Kao prvo ja bih htio reći da hvala Društvu srpskom i Beogradu i vama što ste došli, što sam tako primljen. Vi ne znate koliko je to čovjek koji dolazi, mnogo drago i to je neprecjenjiva vrijednost. Ja se ovdje osjećam lepše nego u domovini. I kako, a ima jedan mentalitetna kvaliteta slovenačka, a to je da mi uz poeziju vidimo vino. Neki žene. A neki muškarce, to je sve normalno. I zbog toga tu je vino, vi slobodno pijte, umeđenom zamolit ću od mog prijatelja velikog Haleda Hadžara, da ako zafali, da to napravi, potoči, podeli. Bilo kad, prijatelju, kad, samo molim lepo, nek se pije i otvara, ima tamo. Nisam u Beogradu mogu da ću otvarat za vino, pa se o to imali Kinezi, kao uvijek. Evo ovako, to je zbirke pesama, neke druge pesme, Gradovi mojih ljubavi, to je više pesama, jer je tih gradova u kojih sam ja imao ljubavi i imam još sad, bilo podosta. Randevu. To je baš ona pesma koja je nastala te večeri kad sam imao... U Vašti? Da, da. Vladanka zna čak i osobu. Dobro, ja ne vidim, ne čujem. Da, randevu. Ponoć. Rano septembarska. Meka hladnina uvučena u dušu Beograda. Hotel Moskva, terasa. Ti i ja uvučeni u nas. Kako ti je samo bela put? Mnogo si aristokratska. Telom, očima i odelom. Mnogo si dobra u štiklam. Dok nežnim glasom svojim pričaš. Četvrti sprat u prosjeku. Na otvorenom prozoru ja, go, popreko. Ono filmski. I pivo, i cigareta, i ti u zagrljivom. Nešto. Sa bleskom mira i uznemirasti oči. Tu odbrane nema. Samo milovanje, ništa drugo. Šaputanje, jedino. Neoni na terazijama, dole ispod, bliste i poblistavaju, farovi negde žure, neko u smeća kantu zaviruje. Meka hladnoća grada uvučena u nas, taj prozor, ta avenija terazijska,
ti ne oni, ta septembarska noć, ti poljupci, ti farovi, taj klošar kod kanter, tvoje lice, tvoj ruž, tvoji prsteni, osmeh nade u očima, tvoje oči toplo kišne, smeju se i plaću u isti tren. Neću to zaboraviti nikada. Eto. Tako je, tako je. Onda ima, ta drugi deo, drugi ciklus, zove se Moj opraštaj sa domovinom Slovenijom. Legionar ljubavi, mojoj domovini Slovenije. Zamarava me vaše ništa, uma, ljubavi i života. Slobodno uzmite od moje ljubavi. Znam. Bacili ste vi nju u govna. Zaboravili ste da miris ljubavi za uvek traje. Ma kakav Chanel 5. Nema govna jače od mirisa ljubavi. Da znate. Samo vi uzmite. Lakše ćete sa ništavilom sopstvenog umora. Meni ljubav i ne treba više. Postao sam ja ljubav mržnje vaše. Gledam ratište u suzama jutra tog. Tmurno je. Sve ste poklali. Ja, stari legionar ljubavi, skupljam i sastavljam kosti svoje. Dok me polje žitno prostranstvom svojim miluje. Ima i sunca. Ima i vode. I polja žitnog. To je moje oporavilište. Ne dirajte to! Dolazim k sebi. Sastavit ću ja sebe. Ne bojte se. Kukat će svi od ljubavi moje nedostižne. Otišao sam i ne vraćam se više. Hvala. Pismo majci. Pismo majci. Kako si, majko moja, suzo moja, rasplakanost moja, devište moje, ljubav moja, dete moje u odori mudrosti. Kako si? Stara si, a lepa. Tvoja darovanja životu učinila su te neodolivo lepom ženom, ljubavnicom, razburnicom malih radosti života. Rasplakanost moja, život si mi poklonio, ljubav si mi darovao. Otišao sam. Znam, boli. Jezik sam tvoj izgubio, jadnik sam. Znam da patiš. Ja sam tvoja bol do nebola. Jadnik sam tvoj jedin. Otišao sam, majko. Oprosti mi. Dođi i ti kod mene da te čuvam dok se ne odlučiš da te neće biti više. Dok su me tamo u zemlji jezika tvog mrzeli dušmani naroda svog, tu me mnogo vole, majko. Voli me braća ispod Kalemegdana. Voleće oni i tebe mnogo. Veruj mi, ti si im pesnika ljubavi rodio. I da znaš, dok mi ne dođeš, plakaću. Ja sve samo pišem i plačem od svog svega ljudsko teškog. Majko moja, draga mila, ljubav je glad blizine. Ljubav je izgladnela blizina tvog sina. Hvala. Izuzetni stihovi, treba da rekli. Reci mi, u ovo vreme koje je izdiglo površnost na pijedestali, gde je sve postalo nekako instant, neka borba za 5 minuta slave, kako biti legionar ljubavi? Kako? Kako je biti legionar ljubavi? Inspirativno.
Pa da, to su, mislim, sve su ti ljudski odnosi sve više i više formalizirani i tu je pohlepa i ljudi žive, ne žive zajedno, u stvari ne gledaju se i ne osjećaju se više. Možda se i nekad nisu, ja ne znam, ja imam jedno, ali imamo mi neka iskustva dok su bili ti odnosi možda, a nisu vezani sad neke nostalgičke, vremena su se mnogo promenila, mnogo je tu sad tih virtualnih komunikacija i na kojima znate, vidi. Mislim, jednostavno je nekomu reći neki ide u 3PM, razumete, na Facebooku, a reći tako sad u oči, to je nešto drugo. I tu je taj problem, mislim, da mi gubimo taj. Ja sam na tom Facebooku, meni je on samo za poeziju, ali mnogo je jako realno živim, jer se bez tog realnog života ne može ni pisati. I tako da jesam, ja sam, a šta su legionari? Ligunari su u službi nečega, ja sam u službi ljubavi. I ja verujem da je to pokretna snaga poezije i života. I spreman sam za to i umret. Tako da sam i ligunar. Mislim da je poeziju da dodam ovaj... Moj prijatelj govori u knjizi o ljubavi sveukupnoj. Jest. Tako da i legionar koji je, kako bih rekao, jedna... ljubav u opasnosti, da. Kao što je i pisanje pesama tačno. Ovaj, opasno, o čemu autor jednom govori, on ide ka ljubavi kao nečemu što je spasonosno. Jeste. Kao što reče pesnik, tamo gde je opasnost, raste i spasonosno. Tako. On svuda nalazi ljubav, vidio se čak i kroz prozor, pa, i taj, pored kante što da. Pretura. Znači, kako bih rekao, i za psovku, i za... Za sve. Za sve. Da. Tako da, videli ste šta je rekao ono govno i ljubav. Jedan mladić je prebledeo. S ove strane neću, pošto ima nekoliko. Ali, znači, on nema strah od ljubavi, kao što nema strah od reči. Ni reč politika ga ne plaši. Jer on je, kao što je ogranak jedne biblioteke, on je ogranak nezavisnog duha. Jeste. Alternativnog i neoavangardnog, apsolutno. Slovenija je, recimo, odmah, kako bih rekao, on je tad bio dečak, ali je osetio ta gibanja, potrebimo jednu opet reč, slovenačko. Ne, to je žensko-valovita. Da budem precizan, 68. Da. OHO grupa u Sloveniji je bila, nije to promena u kvalitetu likovnog života i razmišljanja u umetnosti. To je baš ta nova umetnost koju se ti kasnije priključio, ali već tada ti je taj duh bio blizan. Absolutno. Ne da crtaš i to, nego da škrabaš i da govoriš kako bih rekao, šamar javnom ukusu. U svakom času. A to, ako dovoljš da prekinem, to što si rekao, da nađeš ljubav svugde, ne? Recimo, ako uzmemo mi, mislim, utemeljita taoizma, znači Lao Tse, i njegovog učenika Zhang Zi, pitali su šta je Tao kao najviši koncept, pojam, mi bi tu rekli Boga, to tamo uopšte nije, mislim, on to drugče gledao per put. Pa on je rekao, pa ovo je hrpi govana, je mislim. Svugde. Da. To je to. Miđurko, kako je došlo do saradnje između vas i Teodora? Pa preko Vladanke. Sve su stavljena. Preko se će da kaže preko bašte. Preko bašte. Mi se nismo našli u toj bašti, nego... Ja sam došao sa dosta piva, on je već bio na pivu, ospi na pivu. I onda smo sjajno ispričali tako da sam ja promašio i svoju adresu. Jeste. Što je kasnije poremetilo. I odmah smo se kao bliski duhovi, ja sam imao avanturu koju nikad nisam izgubio, mislim na klokotrizam. Skoro Duško Stojković napisao, čak i oni koji su krenuli sa klokotrizmom, a ostali su u životu, kao da im je ponestalo klokotrizma, a meni nikad nije.
Tako da mi je on odmah bio blizak. Jer ja sam za sebe govorio da sam Slovenac po odnosu prema jeziku, Poljak po poetskoj žestini, a Srbin po ubeđenju. I to mi je bilo, jer svi govore, nebeska Srbija, zamislite. Ja govorim, pošljiva me, izmislio sam ime za Srbina. Znači, Šljivameš, kao Gilgameš, onaj što traži travku da mu donese večiti život, da. Srbinu se jebe za večnost, on želi trenutak. Ali je rakija dobra. Zato što veruje u višegodišnju drvenastu, zeljastu biljku. To je razlika između mene i njih i među nama uopšte nije bilo nikakve razlike. Poslednje što smo genijalno smislili, ustane da im kažemo, opet smo bili na pivu. Na pivu. On je za svaki slučaj popio i kafu i rakiju. Da. Pa tek poslije pivo. Idemši da je točeno pivo i da moramo nešto da istočimo dobro, u knjizi nismo rešili jednu stvar. Videli ste, on ne govori uvek srpski. Taj njegov srpski nije pravi srpski, kao da ima govornu manu. A pesnik ima pravo na govornu manu. Pa smo odlučili ovako, da tamo, kaže, jebat će, ili kukat će, sam udarimo kurzivom. I te slične reči koje su lingvističko prekoračenje... Na granici. Na granici, a čuju se u izgovoru, čuju se na ulici, i kroz prozor. Pa ljudi tako pričaju, ja tako pišem. Narod tako priča. Niko ne kaže ljubiti i ljubit me. Tako da... Pa sedmo sloboda. Sedamo sa sloboda. I to smo odlučili da te granične reči... Damo kurzivom. Damo kurzivom i time smo dali na znanje da smo svesni. Pa nek lingvisti, stavit ćemo zvezdicu. Trčite lingvisti na ove reči. Da vidimo šta ćete reći. Pa, obogaćajmo leksiku. Jeste, ali imaš ti recimo mozgovina gde proširaš leksiku, pa da, pa onda kažeš... Kafijada. Kafijada, da, da. Kurvaruša. Kurvaruša, to da ne govorimo. Kao duša koja se kurva, pa to je fantastično. Duša koja hvata di kurve, krivinu. Kurvaruša, pa nema lepše reći. Pa ni jedan muškarac nije mogao da izmisli, evo, ja srpski pesnik, čak nije, sramota me. Kako čovjek divno... Ne, to je prednost kad dolaziš iz nekog drugog leksičkog područja, jer ti drugačije percipiraš jezik, znaš, i imaš to slobodu. Ja smem da mu kažem nešto što on ne zna? Pa mnogo toga ne znam. Kad sam ja otišao u Rumuniju, za 15 godina sam postao najveći pesnik na rumunskom jeziku svih na Rumuna u svetu. Napisao sam 6 knjiga direktno, i onda sam počeo da pišem na jezicima koje ne znam. Šta to ti je najbolje? Jer mi je jedan Nikica Stanescu rekao, kaže, ja rumunski jezik znam 7 puta. A kad me pozvao, to je nevjerojatna scena, kad je bio u Beču i dobio Herderovu nagradu, kupio mnogo karanfila i ruža i vozikao se gradom i bacao. Kaže, tu je svuda Eminescu prolazio i potrošio je te pare. Kad je dobio u Strugi, skraćujem odmah, kad je dobio venac... Da pročitamo još koje pesme. Hoćemo. Uzeli su mu taj novac, ali su ostali da sede sa njim kao da se ništa nije dobilo. Da, da, da. Pa to je to. I u jednom času, ja sam sedao između Adama i Flore, kaže, Adame, nek mi ovaj dečko, to je bilo 82. kaže, napiše jednu pesmu. Dečko, tad ima već 3 knjige. Tiženo spreman, uvek i ja napišem jednu pesmu. I ja da mu pročita. E sad vidite razliku između jezika. Zašto sam ovo malo čas rekao? Mi kažemo, Tura Pićas. Nema ni rime, ničega. A oni kažu, Tura de Bautura. To je uvek kao da si dohvatio žensku petu. Onu sa bijelom kosom i tako. Druga melodija, druga. Mislim... I to je razlika u jeziku. Da. Kad sam ja napisao tu pesmu, onda je on rekao, Adame, kako se zove ovaj pesnik, napiši mi ime, hoću ja da mu odgovorim pesmu. Znači, od dečaka sam postao pesnik. Tebi želim da, ti si sad dečak u srpskoj poeziji, kad ovo izađe ime da vide gde si,
Tako je. I da postaneš prvo momak. Da. Pa ako treba i da te oženimo... Pa da nikad puta. Ne ostavim. Pa da te i oženimo nekoliko puta. Pa mislim Srpkine su lepe žene, tako da nema tu... Može kako da ne... Neko, hteo sam ti sad da kažem nešto jako važno. On je rekao, kaže, da je poslednji jugoslovenski pesnik. Poslednji pesnik Jugoslavije. Tako je, tako je. Jedan pisac sve čini da izađe iz literature. Mislim na Svetislava Basaru. Želi da bude poznati kolumnist. I da, kako bih rekao, može da objavi što nije napisao. Ali, to znači svake nedelje. Jednom ga nagovori njegov list koji je dobar, danas, i on napiše knjigu, zamislite, Basar, koji je operisan i od Ju i od nostalgije napiše Ju nostalgije. Sad je napravio jednu knjigu protiv Srba, ali nećemo o tome. Međutim, ovaj čovjek, kako bih rekao, on kaže, tragedija, jugoslovenska tragedija na Balkanu. Pa to ćemo baš da pročitamo. Da, moramo da pročitamo. Znači, nije reč, prvo, jugoslovenski jezik ne postoji. Ne postoji ni albanski jezik, ni jedan deo Albanije, kako bih rekao, ne zove se tako, nego ima raznih plemena. Pa su kao da su izmislili jugoslovenski jezik, zato su oni tako... Pa to je Tito pokušao, u stvari. Zato su oni tako naopaki. Ti si osetio da putuješ kroz srodne jezike i ne možeš da se zaustaviš. Prema tome, nema tu nikakve nostalgije. Ti si volao tu gde si živeo, ljude koje si sretao, žene koje si presretao i tako dalje, i pretraživao, tražeći jezik. Pa one su i meni. Tražeći jezik, da. Tražeći jezik ljubavi. Jezik ljubavi i ti nemaš mržnje ni prema kome. Samo ljut na politiku. Slovensku. Pesma Majci je pesma koju takođe ima i Sergij Jesenjin. Kad smo se već njega dotakli, reci mi koji su sve prozaisti ili pesnici na tebe uticali i da li postoji neko, a to je zaista nezahvalno pitanje, ko je možda izvršio najupečatljiviji utisak na tebe i uticaj na tebe i zapravo si zbog njega ili nje počeo da pišeš. I kada si, izvini, osetio taj pesnički nerv, da se ne vraćamo na 17 godina, evo kad si bio pa da, pisan, pa da. Da je to bilo pre pa ne, da, prije, ja, reći ću, ja sam u stvari počeo pisati u 8. razredu osnovne škole. Još prije, u 7. A to je tu 60. I to baš me pre pola godine nekako sedim ja na kafi i sa mojom više od pola godina, sa mojom tadašnjom partnerkom i dolazi jedan moj školski drug iz osnovne škole i kaže, njoj kaže, mora da vam kažem da kad smo se mi zaljubljivali u osnovnoj školi, onda smo došli kod Teodora da nam napiše pesmu za to devojku. Ja sam to zaboravio, ja sam njima pesme pisao. Tako da, veoma rano. Ali... Pisao i za tuđe devojke, vidite? To da, mislim da je. To je ono kad sam još pisao po narudžbi, sad to ne radim. Sad to ne radim više, iako me mnogo vole po Messengeru da napišem pesmu, ali to ja ne mogu tako. I nisam pisac po narudžbi, mogu pisat filmski scenarij možda ili nešto tako. Ali to ne bi baš. I onda sam ja, ako pričamo stvarno, ja imam, ako pričamo o poeziji, onda ja imam samo jednog jedinog uzornika. I to je Srećko Kosov. I to je Integrali 26. On je najavantgardniji, najjači avantgardniji pesnik 20. stoljeća, a ti si ga, ja moram to ispraviti, ja sam rekao na srpski. Ti si ga na rumunski, pa nema problema. E pa ti si Srbin koji je to preveo na rumunski. I tako. To je moj, u stvari moj jedin. Ja sam te integrale, 60 dana, ne znam da li vi to znate, tu knjigu, ali to je stvarno, mislim, to je. Tako da sam ja se nekako dve godine nisam izvukao od Srećka. Ali mi je ušao taj način razmišljanja tog konstruktivizma. I tako da ja kao svog uzornika priznajem samo njega. A drugo je da ja volim mnogo tih pesnika, mislim, od Baudelaira do... Normalno Lermontovo, ja sam Lermontovo u prvoj knjizi o Stevanu Ljubičicama posvetio pesmu. I tu je Puškin, Puškinu sam sad objavio pesmu Brača
Upravo sam to htela, izvini da citiram. Posvetio se pesmu Puškinu i jedan stih glasi: brate, mi ratujemo u ime dostojanstva čovečanstva. Ja sam htela da te pitam da li je upravo tvoj pesnički ispad na neki način sa 17 godina zapravo bio neka vrsta borbe za dostojanstvo čovečanstva. Pa da, mislim, pa da. I da li je tu uloga, izvini, pesnika? Pa da, je... da podigne glas, da prosto ne dozvoli da bude deo nekakve uravnilovke. Pa to je u stvari dužnost svakog intelektualca u principu, inače nije školovan čovjek intelektualec ako ne postavlja svoj stav u društvu. Onda je to školovan akademski čovjek, sedi on tamo čačka muda, razumeš, negde i nekada i to je to. Super, nek se radi nauka, nek se radi sve. Ali stani ispred ljudi, kaži, ima jaja, oprostite na izrazu, i to je onda intelektualac. Ja sam to radio kad još nisam bio intelektualac, pošto nisam imao ni srednju školu završeno, jer nisam nikad ni završio, jer su me bacili posle tog procesa iz gimnazije, pa sam ja onda posle pravio diferencijalne ispite na univerzitetu. Tako da ja nemam srednju školu. Ali završio univerzitet? Normalno. Ali nemam to osnovno školu. Ali napravio sam diferencijalna univerzitet i nisam imao druge mogućnosti. Tako da, to ja mislim da bi u stvari dužnost svakog čoveka, ne, da postavlja, da se odaziva, da štiti, jer ako mi štitimo dostojanstvo čovečanstva, štitimo svoje vlastito dostojanstvo, o tome je priča. I mi štitimo sebe, znači radi se, to je isto kao ono, možeš sebe voliti da bi mogao nekog drugog voliti, to je isto. Možeš svoje dostojanstvo poštivati da bi mogao dostojanstvo drugih ljudi poštivati. Jer ono, deklarativno, to politici radi. No oni sve to, ne? A vidi ga majmona šta radi ono iza čoška, mislim, to je sad ta priča. Ili telefon? Da, znači treba živjeti to i ja, ta bitka, ja nisi rekla ono što sam rekao, mi revolucioniramo sve od kreveta do vlasti. Znači, ne radi se samo o tom društvu, nego se radi u intimi. Radi se, ako hoćeš, u odnosu žena, muškarac. Neću reći čovjek, jer to ja ne volim da se kaže žena i čovjek, ta distinkcija meni ne leži. Znači, između dva bića koje je jedna žena i jedan muškarac. I tu vidiš, tu se sad počne neka priča o kojoj ja u stvari mnogo... Tu se radi o jednoj samokultivaciji, o jednom razmišljanju. Mi uzimamo to za gotovo, mi imamo muškarci u sebi jedne predstave, pa o ženama, pa one o nama, pa tako dalje. I pošto mi ne revolucioniramo krevet, mi ne revolucionaramo i trpezariju, da idemo na te prostoriče. Ne trpeziramo i hodnike, mislim, ne revolucioniramo. Mi jednostavno živimo drug mimo drugog. A lepota života je baš u toj interakciji. I sad tu ljudi ne radimo. A kad se to prestane da radi, to radimo dok smo zaljubljeni, one početci. I sad, kako napraviti to da je to ljubav? Ne? Ljubav je baš u tome revolucioniranju odnosa na sasvim intimno ravni, jer ja sam pesnik ljubavi. Ja ljubav razumijem kao pokretno izvorno snago poezije, odnosno izvor poezije. A ljubav, ona je na može biti izravna, a je metaforički filozofska. Znači, ja se bavim sa tim svim nivojama ljubavi, ako vi, pogotovo sad u lutanjima, treba moje pesme više puta čitati, jer one kriju iza sebe, jer poezija je zgušćivanje, to je redukcija ad absurdom. I više znači poezija. Pa da, redukcija ad absurdom. Najveći greh u poeziji je upotrebiti jednu reč koja je suviša. Gotovo. Nema tu. To se reducira. I ta ljubav, normalno, to je sad ljubav do žene ili žene do muškarca, pošto sam muškarac i to do žene u mom slučaju. A onda i na toj ravni filozofsko-metaforički radi se normalno o ljubavi kao ontološkoj, etičkoj biti, radi se u senzusu, radi se, ako hoćete, o erosu i tanatusu. Znači u smrti, i smrti je ljubav. Tako da, u tom smislu revolucionirate treba svaki moment svog života. Svaki moment je treba biti prisutan. Čim vi ne revolucionirate o sebi, vi niste prisutni u životu, vi živite po nekom normi, po nekom normativu. E, to ja neću. I tako mi je svaki dan lep. Jel možemo da čujemo još nekoliko pesama? Može, kako da ne, pa... Evo, krećemo. Krećemo, da. Znači, to je pesma... U stvari je balada posvećena narodima Jugoslavije.
a zove se Tragedija na Balkanu. Svi smo mi beskućnici ljubavi posle rata. Svi. To zapamtite, sinovi moji. To zapamti i ti, kćeri moja. Svi zapamtite. Sve će biti time zapamćeno. Ljubav je najveća kurva. Ona pamti pa i zaboravlja. Pamtite to. Svi mi patimo kao trotoari prošlosti, prekrivani izbljuvanom gorčinom, trotoari o vihoro zastava budućih beskućnika ljubavi posle rata. Kako samo te trotoare ovasjat suncem, bleskom večernjeg sunca, pomalo mokrog, posle rata. Kako zavoleti beskućništvo ljubavi? Kako taj kamen smaragdni, vekovima vodom glađen? Kako to zavoliti? Taj smaragd bačen u govna trotoara posle rata. Oči tužne, usahnule grudi majke. Očevi osakačeni, u nepovrat gledajući sinove mrtve. Posle rata. Očevi sinovi preživeli, kastrirani, samo su to orgazmi boli. Ništa drugo. Samo da bi nam kćeri silovanja zaboravile. Samo da bi nam unoci svetlost vidjet znali posle rata. Plačem bez suza. Sve je splakano. Krv je crna i gusta i navaje navikla je na ubijanje. Svi smo mi beskućnici ljubavi posle rata. Svi smo mi nekome dušmani. Vlastite nas planine tuđinski gledaju. Polja i šume krvare u izminiranosti. U rekama mrtvi lutaju. Jek se tuge u noćima kurva. Lepota i nevinost su obeščašćeni. Beskućnici ljubavi beskućne domovine. Posle rata jebenog. To vama ja, stari ratnik, kažem. Curila je krv moja po svim ratištima. Od vajkada. I nikako da stane. Ona curi. I curi. I curi. Prošao sam ja sve bitke. Od polja maratonskog do užine termopilske. Od Vrduna do Dijaglamente. Od Pontija do Pilata. Sve! Da ne nabrajam. Ja sam božanskom Dario Perzijskom pčelom smrti oko stavio. Ja sam ruka Sokratova koja u njegova otrov slevala. Ja sam najveći beskućnik ljubavi. Samog se sebe stidim posle svih ratova tih. Ja, stari ratnik vekova, ja sam najveći beskućnik ljubavi. Zaboravite moj put u ime ljubavi. Ukopajte oruđe svoje. Majke zaboravite. Sestre svoje milujte. I braću svoju izljubite. Posle rata. Zaboravite ratne bandere, sve one tugo viore. Očistite trotoare, čuvajte kapilare posle rata. Mnogo je tu rastanka bez povratka. Mnogo je tu oči u koje se vidjet neće. Nikada više. Mnogo je tu suza koje se dodirnuti neće nikad više. Mnogo je tu pogleda praznih, pa i blaznih posle rata. Samo sam ja stari, jadni pesnik, ništa drugo. Samo sam ja, jadni stari general ljubavi,
ništa drugo. Vidite kako sunce rado legne na epolete moje, da bi odmorilo noć tužu. Da bi barem još jednom bilo praskozorja posle rata. Samo sam ja sve to na sebe uzeo, ništa drugo. Samo da ne bih. I nemojte mirisat mrhovino vrste svoje. Samo zapamtite. Ništa drugo. Sada znate. Ukopajte me, spomenik ne stavljajte i na moje ne spominjajte. Samo zapamtite. Deco moja, zapamtite. Prerat. Bravo. U 12 sati pod naslovom Dan u oči, jer 24. sve partije će da trče na razne mitinge, pa će reći dajte nam iz udruženja Matiju još jednog pesnika, a mi ćemo da sakupimo 50-ak pesnika. I ja imam 50 minuta nasnimanih iz pre 20 godina, kad je udruženje svaki dan su pisci dolazili i čitali protestne pesme. Pa te pozivam da ovu poemu 23. da budeš gost u Udruženju književnika. Hvala. Počašao sam. Mnogo. Hvala. Hvala. Sad. Čite dalje. Stvar. Evo vidite kako je lepo kad te ljudi prime. Evo, to je onda u nekoj, to je onda ciklus pesma, zove se Nada. To je početak te ljubavne trilogije. Nada, sreća, bol. Strastnica mladosti moje. Volim šetat gradom i gledat kako mi se mlado smije. Ne znam zašto, a smije se. Iza svakog ugla, spomenika, bandere i kandelabra i klošara očekujem lik tvoj. Najveću lepoto svih gradova. Čekam te da izađeš iz svih kafana grada i to odjednom kako te promašio ne bih. A nema te ni onim po kojem sam te mlado zavodio i svašta ti pričam. Sjećaš li se? Nema te ni u bistrojima gde sam te ispod stola milovao. Sjećaš se, lepoto moja, kako su ti oči bile pune zgrada preko puta i blistanja platana ispred univerziteta. Oči pune čak i bicikliste koji je zvrknuo prozor. Stavila si svoj Ray-Ban od sile silne. Glavom legla na rame moje. Šapnuo sam ti. Da li voliš Majakovskog? Da ga ne znaš. Da voliš Jesenina. Ko ne bi Jesenina volio? Ko ne bi njega recitovao? Strasnice moja, nikada neću to zaboraviti. Ostavi taj svoj Ray-Ban i Amere. Vidim ti ja kroz njih kao kroz vodu bistro. Iščezle su zgrade preko puta. Izblistao je platan kako došao tako otišao. Šta ćeš? Biciklista. Kao da ga nikad ni bilo nije. A kad je duboki jek strasti tvoje pomilovao rame moje, poljubila si. I ja sam bio tu. Onda je iz ciklusa sreća. Suze teške. Da bi znao kakva si bila dok se ni rodila, još nisi. Bilo bi mi lakše. Kad bi znao kakva ćeš biti nakon odlaska, bilo bi mi lakše. Kad bi znao kakva ćeš biti kad te uzme svemir, Bog kojeg uvijek spominješ, bilo bi mi lakše. Kad bi znao sva lica tvojih očiju, bilo bi mi lakše. Kad bi znao sve mirise tvojih pogleda,
bilo bi mi lakše. Kad bih znao sve majstrale, bure i košare koje su dodirivale haline tvoje, bilo bi mi lakše. Kad bih znao sve uzroke vremena i prostora od kojih drhtiš, bilo bi mi lakše. Kad bi znao sve mirise mora koji su te uznemiravali i uzimali, bilo bi mi lakše. Kad bi znao sve vibracije vetrova koji su se ikad usudili ušunjati u kosu tvoju, bilo bi mi lakše. Kad bih znao sve kiše jesenje koje su te činile neodolivom, bilo bi mi lakše. Kad bih znao sve pahulje koje su te milovale zimskim ulicama grada, bilo bi mi lakše. Kad bih znao sve letne trave koje su nasmejale noge tvoje, bilo bi mi lakše. Kad bih znao sve ptice proleća koje se nisu usudile sletat na tvoje balkone, bilo bi mi lakše. Kad bih znao sve oblake neba koji su te gledali, bilo bi mi lakše. Kad bih znao gde si me zaboravila, bile bi mi suze teške. Kapije rekao da je rat sumrak bogova. Da li se nakon rata i kako mogu melemiti rane? Da li su zalečile nakon svih onih strašnih krvoprolića na prostorima bivše Jugoslavije? Pa ja sam to pesmom Tragedija na Balkanu pokušavam to da lečim. Zbog toga sam se ja u stvari proglasio, to je jedan od razloga, poslednjim pesnikom Jugoslavije, jer mislim da mogu. Jednostavno ne da se sučiti neko mesijanstvo i nešto, nego meni je to mnogo teško, mislim, jer ja mnogo poštujem, mislim, ja nemam za Jugoslavijom neke nostalgije, pogotovo ne za tim komunističkim režima i gotovo koji mene osuđivaju i tako dalje, ali je to jedno izuzetno bogat prostor, mislim, od tri glava pa do znasenja, tako se to pevalo. I to su jedne izuzetne kulture, izuzetni mentaliteti ljudi, što ideš prema jugu, bolji su u principu, kad idete od hladnih Slovenaca, pa to sve ide na lepše ili lepše. I ja mislim da ja koji nisam ušao u te konflikte, ni kao narod, ni kao Teodor Lorenčić, mogu to, mislim, nekako, nemam tu bol. Nemam tu bol koja je vezana izravno, jer mora da znaš da se te stvari zaborave, to je potrebno tri generacije, a generacija u sociologiji to je 25 godina, najmanje. Mi sad još prepričavamo u Sloveniji drugi svjetski rat, pa domobrani, pa partizani, pa to, ali svi samo treba da kaže, mi smo pravili to naopako, mi ono i idemo dalje. Ne ide, krv je prolita, tuga je velika, očevi osakačeni, gledajući, kao što kažem, sinove mrtve i sve to, usahnule grudi majki i teško je. Tako da, ratovi su u stvari prokletstvo naše vrste, znači homo sapiensa, od početka. Tu je taj problem. Mi kao vrsta nosimo to u sebi. I to, ja sam to čak u jednom svom naučnom radu oko Descartesa i to je problem body mind i tako dalje. I zbog te, znači, molekularne biologije i sve to što danas ima i genom i tako dalje, ja sam ustanovio da taj zlatni prah evolucije koji ima viška i vi znate da imamo mi gena koje nisu aktivirani, imamo taj genski višak, normalno. I da na toj ravni, ja sam to, neću sad to da pričam jer to je ipak sasvim naučna priča, mi imamo
genetskoj ravni je u stvari tu potrebu po skupljanju. To je obrnuto ono što je selfish gen u principu, što je Darkens pisao. I to je ona pohaba. Na fiziološkoj ravni, ako hoćete, i evolucijskoj, koja nas tera u te gluposti. Mi joj skupljamo ono što ne trebamo. Mi sve što ne trebamo hoćemo imati. Šta će nam tolike pare? Šta će nam ono, drugo? Mislim, i to skupljanje, i ta pohlepa u stvari, i sva ta hipokrizija koja ide uz to, ta je u stvari sve gorija i gorija. Odnosno, ona se prenela iz nekih užih struktura u prošlosti, dok je bilo društvo normalno strukturirano, sad se prenela na sve, kao što ja sam već pred 30 godina govorio da ide to društvo, mislim, govorim o cjelini, govorim o cjelini čovječanstva, da će to pasti u dve strukture hijerarhijske samo, što je loše. Znači, na elite i na plebs. Mad Max je film o kome se to već pokazalo. Gore imate strukture političke, financijske, kulturne i mi pesnici ćemo se neki tati, a neki ćemo biti dole, kao ja uvijek, ja ću uvijek biti dole sa narodom, ne mogu drugačije, jer ono treba sređivati. I, a dole iste strukture, znači i to je to, tako da mi, mislim, moje i naučno i svako jako mišljene i čovječko je tako da ja toj vrsti dajem i tom razvoju kako ide sad i gdje smo mi zapeli i kako idemo. Ja mislim da nemamo više od 100 godina, pa će doći tu ili do genetic drifta ili već šta. Ostat će neka plemena, živjet će oni tamo po džunglama koji nisu ni probali elektriku. Ja sam svoje studente uvijek pitao, rekao, zamislite si vi situaciju da sad na planeti nema više elektrike, nikakve energije. Pa ljudi ne znaju sebi ni za vatru napraviti, ne znaju sebi skuhat, ne znaju ništa. Ko bi preživio? Pa ona plemena tamo, mislim, za koje mi kažemo da su primitivni. A oni su sebi dosta. Tako da ti će preživjeti, neće vrsta izumreti, ali mi kao civilizacija, ta koja je mnogo urbana, ja volim urbanost, ja volim velike gradove, ali mislim, ja mislim da smo mi na jednom jakom istoku, da ne pričamo o etici, o svemu tome šta se događa. Ali to je u biti naše, pa koliko je već vrsta izumrlo u evoluciji, pa mi smo jedna od tih, šta? Volimo se dok ima i pišimo, šta je? Reci mi, da li si saglasan sa Platonovom kritikom pesništva? On je smatrao da pesnici, između ostalog, sa psihološke tačke gledišta, stvaraju zanosu nesvesno i da zbog toga njihova dela nemaju neku značajniju vrednost. I smatrao je da zapravo jedino iz filozofije može da se stvori istinski vredna država. A ti si i pesnik i filozof. Da li si pomirio to dvoje u sebi? Da. Između ostalog, naravno. Kako si pomirio to dvoje u sebi i da li si tako isključio kao Platon? Sad kao prvo, mislim, kod Platona ne znamo što je Sokrat i što je Platon. Da. To je prvo. Znači, ima tih 30 dijaloga koji su hranjeni i Platon u stvari sam nije bio svjesno da je veliki pesnik. A bio je veliki sportista, on je bio i trikrat pobednik u rokoborbi i tako dalje, imao je hranu džavito. Sad, ako se pitamo, a on je imao neke druge ideje u glavi, normalno, za pesništvo u tom kontekstu za njega nije bilo bitno i normalno, ništa nemam protiv ako on tako misli. Ali ja sam platonista u principu, jer sam dekartijanac pa i do te linije, mislim, koje nisu vezane na Aristotelu, kategorijalni sistem koji je u stvari prouzrokovao taj, to što mi u evropskom prostoru imamo, taj razlučivanje subjekta i objekta i te cijela percepcija koju sad neću u tome. Ali on je, to je što je kod Platona bistveno, su te njegove ideje, forme, u stvari, ne, ajde, forma. I najvišem dobrem rekom i tako da, jer je isti. To su paradigme i kategorije filozofske koje u stvari nikad nisu bile ispoštivane u istoriji čovječanstva. Da bi to ispoštivali, mi bi danas, ne bi ja pričao o iščezlosti civilizacije, ne bi trebao to da pričam. A ona njegova teza oko toga kako treba filozofija, on je rekao u stvari ovako, Politeji normalno,
u državi kaže da on je postavio jedan uslov, ne ekskluzivno filozofiji, nego je rekao ili će vladari početi filozofski razmišljati, ili će filozofi vlada država. To opet nije bilo nikad ispoštivano. A što se tiče filozofije i poezije, ja sam tu, ja sam i jak ničejanac u stvari, i ja stojim tu na ničejem stajalištu da je poezija najviši oblik izražavane filozofije, a nego Zaratustra je normalno i ono što dokazuje to. Zaratustra je jedna najvećih filozofskih knjiga koje su po mojem mišljenju napisane, ako isključujem Aziju, gdje sam ekspert na azijskom području, sam apsolutno, to je posebno područje kojim sam se mnogo i bavio, i čak kineski stari klasični učio za toga da bi klasične tekste čitao. Tako da ja sam u tom smislu, ja mislim da to nije nešto što se sučeljuje. I lutanja u stvari su moja, mislim, ako bi pisao eklatantno filozofsku knjigu, onda bi se zvala knjiga Meditacije. A zove se lutanja, jer je pesnički tekst, a to je isto kod mene. A kako ste primetili na Facebooku, najprije sam ja, moja posebna lutanja je bila, pa sad su lutanja. Pošto kad sam to počeo pisati, mislio sam da je to posljedna knjiga pesama koje pišem. Pa sam onda ustanovio da to nije, da to verovatno, jer to iz mene ide, i ja sam napisao tu 100 pesama od kraja augusta pa do kraja januara, i nekih 30 haikuja normalno. I tako da sam to postavio lutanje. A to su meditacije, to su u stvari moje filozofske pesme, moja filozofska ostavština. Mislim, nije sad cijelo, ali radi se o tome da ih je treba stvarno malo više čitati, više puta, jer na toj prvoj liniji one su ljubavne pesme, ono, ja samo ljubavi pišem, ali jer ako nisam zaljubljen, ne mogu pisati pesme, pa sad, ne mogu. I meni je ljubav, to konkretna ljubav, mislim, zaljubljen su neku ženu, mislim, i uslov za pisanje pesama, a tu se sad radi u tim nivojima. Tu su neke pesme koje ja ne objavljam jer nisu za Facebook, jer su prejake, preteške u nekom smislu, one su za knjigu. Tako da ja objavljam na Facebooku ni 10% toga što napišem. Dobro, da vas pitam da li neko iz publike želi pre zvaničnog kraja promocije da pita naše goste. Ja što vidim dosta kolega pesnika ovdje, posebno se, pročitat ćemo kasnije, ali... Trpimo, teško je, hajde, samo izvolite. Bilo je nekoliko pesnika, pisaca u Jugoslaviji koji su bili žrtvi sistema. Da. Da li je to teška životna sudbina? Pošto znamo i Gojka Đoga i znamo i za Bulatovića i za... Pa Janča. Da. Je li to teško u stvari? Jer ja imam to izgleda? Pa da, mislim, to je, sad to je relativno. U stvari to te baca u jedno 18. samoću. A mi znamo da su to stanja u koja porađa umjetnost. A umjetnost je posljednji branik prepada u varvarstvo. I sad je to. I ne, teško je tu živjeti. Normalno je teško živjeti. Mislim, kad doješ u situacije, pa nemaš ovo, pa nemaš ovo, pa sve se ti... Meni su, recimo, zbog mene su promjenjivali raspise za radna mjesta. Jer pošto sam se ja prijavio, uvijek sam imao uslove. Recimo, jedan primjer. Jedan konkretni primjer. Na univerzitetu ja sam završio fakultet i onda na univerzitetu oni su otvorili radno mjesto suradnika, savjetnika za međunarodnu suradnju. Pa su bili uslovi humanistička, društvena izobrazba. Znači, ja sam filozof, sociolog, ispunjam to. I znanje dva jezika, njemački i engleski. I to znam. I ja se prijavim, moja majka, pošto je ona bila u strukturi, ona nikad nije bila u partiji, ali je bila sekretarica predsjednika izvršnog veća i tako dalje. Žena koja nikad nije ušla u partiju, ali bila je tu. Uz partiju? Na neki način? Da. I sad, ali nije nikad bila ideološka mama, ali nije bila članica. I ona sekretara univerziteta pozove, jer su se znali, kaže, evo, kaže mi ti sinče mi se prijaviti, rekao Mara, Marica, Marija Mara. Kaže, Mara, neka se prijavi, ali znaš kako je s njim, neće biti primljen, to mora da znaš. Kad znam i gotovo, ja jednostavno, znaš što radim? Oni ponište ovaj raspis i on se pojavi za 3 mjeseca. Ali pazi me sa kojim uslovima. Treba znat
kucat mašinom, znači strojevizije, i srednja škola i ništa od jezika. Sad ako je teško, je teško, mislim. Samo da dam konstataciju. Pravi pisac koji je buntovnik je pisac bez sistema. Tačno. Za razliku od pisca sa sistemom. Tačno. Koji je uvek... To je istina. To je istina. Mi smo na margini, ti si van sistema, u stvari, i to je to. Ne, ne, ako misliš na društveni sistem, to je drugo. Da, da. Jer ne može da se kaže za 90% velikih pisaca su imali neki sistem. I može da se lako ustanovi. A ako uzmemo samo Milera, recimo, ne? Rako povratnik, to pa, to je bilo. Mislim, nije nego bilo lako, mislim. Znaš, i to. A treba se probiti, mislim. Ali dobro, to su neka demokratska društva gde to malo drugačije izgleda. Ali ako se radi o totalitarnim režimima, što je Jugoslavija bila, jer nemojmo se zavaravati. Mi smo imali vojnu huntu na vlasti. Tito je bio šef partije, šef armije, dosmrtni i šta još je bio? Sve i sve. Sve. Znači, to je hunta u principu. Pa sad, kako kome... Hunta čista. Dobro. Dobro, ima li još neko da pita nešto? Natališa, pohvali. Čovjek je sve video. Nemam pitanje. Rekao bih još jednom ono što je Valentina rekla. Dobrodošao ovde. Hvala. Na kup. I pametno je što si došao ovde. I smišljeno je što si došao ovde, jer si prolično mesto gde može da se funkcioniš i bez struje, mi znamo bez nje. Nama je vatra dovoljna, dobrodošao u naše pleme. I meni, hvala. Teodore, tebi da ti poželim dobru inspiraciju, ali vidim da ti ne manjka. I da ćeš pisati još dugo, podonosno, da se zahvalim Miljurko vama na gostovanju, naravno i svima vama koji ste večeras izdvojili vreme da budeš sa našim. Hvala. Vratite se vinu i da čujete još koju pesmu. I naravno, hoćemo da čuvamo još nešto. Da završimo to priče. Da završimo pesmu. Pa, molim vas lepo, mislim, ako vam se sluša, normalno. Ima tu još dve pesme da se pročitaju i to je to. Ja se onda zaključujem tu zbirku. Radi se o toj poslednom ciklusu Bol. To je trilogija, naravno. Ratnikov smrtni oprašaj. Pismo Sandri sa Smederevske tvrđave, Prasko zorje, 9.8.18. Spavaš. Poklonila si mi lino svoju noć. Poklonila si mi snago, ti, ljubav moja neizreciva. Poklonila si mi noć, opraštajmo. Ja ratujem, a ti plaćeš u noć. Ostavić... Čumač u srcu prebodenom, kako ne bih prestala ljubav tvoja, kako ne bih poginuo sam među dušmanima, kako ne bih sinova ni mojih rasplakanih, kako ne bih kćeri ni moje u odori od crnog brokata, kako ne bih suza pala na ratište tvoje ljubavi velike. Nezaboravne, nezaboravne i ponosite u smrti moja. Tu sam, trunem na polju ratnom, sve se smirilo, ustaću i tako stojeći sa mačem u srcu, gledat ću vas za uvijek. Ne tugujte, volite se, da ne budem večito sam, nepodnosivo sam. Onda još šta, ti i ja. Magistrale ljubavi, 43 stiha. Ti spavaš, ja ratujem. Ti si jača od smrti ljubavi. Ja sam ruka Sokratova, koja je u njega otrosvila. Radi se o magistralama knjige. Ti si nebo okeana, ja sam ti ništa nisačin. Ti si pogled okeana velikog tužnog, ja sam samo još zagrlja i vetra. Ti si krasotica mojih stihova, ja sam samo stari jadni pesnik. Ti mirišeš na avenije, aleje, stare ulice, parkove i fine restorane. Ja sam ti mangup iz predgrađa. Ti si otkrila ortogonalno perspektivu ljubavi. Ja sam najveći beskućnik ljubavi. Ti si nedoumica učinjenog života. Ja sam avionska pista. Ti si opasnost neodoljivosti,
Ja sam to predgrađe u tebi. Ti si razgraničenost. Ja sam ratnik vekova. Ja sam božanskom dario persijskom pčelo smrti okostavio. Ti si razblud razbludnosti. Ja se tučam, tučem po ulicama grada. Ti si ljubav koja je mene našla. Ja sam samo stari jadni general ljubavi. Ti si ljubav koja se ne ljubi. Ja sam besterminsko biće tvog života. Ti si ljubav koja se ne dodiruje. Ja sam stup nasađen na banderu. Ti si pesma. Ja sam sva predgrađa, svih gradova. Ti si duboko lepa u svojim obrazima. Ja sam stup za pljuvanje. Ti si legla u sve horizonte. Ja pred spomenicama povraćam sadašnjost. Ti ćeš jedina preživjet tu veliku samoću moju. Ja znam šta mi je. Ti si smeh galaksije u dalini. Ja ludi pesnik znam. Ti si apsolutna dalina blizine koja plače u meni. Ja sam uvijek sam. Ti si moja samoća daline bliske. Ja sam tek nigde. Ti si sećanje i miris kafete. Ti i ja obučeni u nas. Bravo. Epilog ljubav. Oprosti mi. Opraštajno pismo, opraštajna pesma Sandri. Otkako si konačno odlučila završila svoj dugi manevar odlaženja, feldmaršal Katuzov bi se ti poklonio. Otkako si? Super je. Lakše je sve. Tvoja ljubav ostala je ležat mrtva. Na polima, u šumama, prebodena vršacima, udavljena u morima i rekama, ugušena zgradama. Tvoja ljubav postala je noć hladna zimska. Tvoja ljubav postala je prazna kolevka. Tvoja ljubav postala je igrolijom bačenih kristala. Tvoja ljubav postala je promašeni bumerang. Sve si stihove zgazila, a preživjeli su. Preživjet će oni i tebe i mene. To je nepobedivo. To je nezgažljivo. Samo ti je sad biografija loša. A to nisam hteo. Oprosti mi za hiljade tvojih stihova večitih. Mon amour. Hvala što ste došli, drago mi. Ne žurite, ima vina. Evo ima vina, molim vas. Možemo i da razgovaramo. Pa da, sad neformalno. Halede, hoćeš ti malo to vino da otvoriš boce i... Ja sam otvorio. Jesi otvorio? Deo, kada će? Ne, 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 to je bilo. Da, može, može. Evo, to je još. Evo, to je još. Evo, to je još.